Čime biste se bavili da se ne bavite politikom? Kao diplomirani politikolog, verovatno bih se bavila politikom na drugi način. Verovatno advokaturu. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Volela bih da građani moj rad ocenjuju kao rad u njihovom interesu. Što nikad nisam bila ni karijerista, ni demagog, a bavim se politikom. A zbog čega se kajete? Ne kajem se, iako bih neke stvari možda drugačije uradila. Uvek može bolje. Opišite jednim pridevom političku scenu u Srbiji. Neizdiferencirana. Saborno močvarna. Ocenite dosadašnji rad vlade ocenom od 1 do 5. Da između 3 i 4. 2. U kom resoru je najviše učinjeno? Mislim da je u pogledu učvršćivanja međunarodnog položaja zemlje učinjeno mnogo, što je zasluga i vlade i predsjednika Republike. Osim jačanja institucije predsjednika Republike, ojačala je samo partijska država. A u kom najmanje? Teško je proceniti, još nam treba malo vremena. U jačanju drugih institucija, naročito onih koji bi trebalo da budu nezavisne i da rade na suzbijanju korupcije. Kako se svetska finansijska kriza odražava u Srbiji? Ona se svakako preliva na Srbiju. Za sada se najviše koristi kao izgovor za neispunjena obećanja. Šta za građane Srbije znači rebalans budžeta? Znači da će svi korisnici budžeta u skladu sa zakonom moći da dobiju sredstva koje im pripadaju. Pokriće za već potrošene pare preskupe države. A šta znači gasni aranžman sa Rusijom? Znači energetsku stabilnost, znači razvoj infrastrukture. Energetsku zavisnost u svakom slučaju. Zašto nije odmrznut trgovinski sporazum sa Evropskom unijom? Zbog upornog protivljenja Holandije. Zato što nismo ispunili obavezu, nismo isporučili Mladića. Da li će ova vlada uhapsiti Ratka Mladića? Ako bude mogla, hoće sigurno. To je ono što se od nje očekuje i njena sudbina, pa i sudbina ove zemlje, zavisi od toga. Šta za Srbiju znači to što su Crna Gora i Makedonija priznale Kosovo? Ozbiljan udarac za napore Srbije da očuva teritorijalni integritet. Poziv na otrežnjenje. A šta znači dolazak misije EULEX na Kosovo? Misija EULEX je dobrodošla pod uslovima da je statusno neutralna, da ne sprovodi plan Marti Ahtisarija i da ima mandat Saveta bezbednosti. Da je Srbija dobila Evropsku uniju kao partnera za rešavanje kosovskog pitanja. Da li je podela Kosova za vas prihvatljiva? To nije tema. Zakasnila i neprihvatljiva. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju sa Kosovom ili bez njega? Kao i svi međunarodni ugovori od 1999. godine, ne primenjuje se ni sporazum o pridruživanju na teritoriji Kosova i Metohije koja je pod međunarodnom upravom. Pitanje je samo da li će ući istovremeno, pre ili posle. Nadam se da neće posle. Da li Srbija treba da uđe u NATO? Partnerstvo za mir je dovoljan okvir za saradnju sa NATO-om. Što pre, to bolje. Opišite jednim pridevom Borisa Tadića. Hrabar. Previše odgovornosti i previše demagogije. Ivicu Dačića. Praktičan. Oživljeno sa previše funkcija. Čedomira Jovanovića. Ambiciozan. Lider modernizacije. Tomislava Nikolića. Prepreden. Jednom radikal, uvek radikal. Vaš komentar na deklaraciju o pomirenju DS-a i SPS-a. Kao most ka formiranju proevropske vlade. I nepotrebna i neprirodna. Kako podela radikala utiče na političku scenu Srbije? Kratkoročno unosi konfuziju i podiže tenzije, dugoročno verujem da raščišćava političku situaciju u Srbiji. Tako što smo umesto jedne velike radikalne stranke dobili dve koje baždare istu politiku. Da li je Vojislav Koštunica otišao u istoriju? On je zakoračio tim putem, od njega zavisi. Ne bi on još otišao da ga građani nisu oterali. Kako vidite svoju stranku za 5 godina? Kao stranku na vlasti koja će Srbiju dovesti pred vrata Evropske unije. Kako reformiše zemlju. A stranku druge sagovornice dvougla? Od njih zavisi. Bliže LDP-u nego naprednjacima ili socijalistima. Šta cenite kod druge sagovornice dvougla? Hrabrost koju je svojevremeno ispoljila. Ljubaznost i umerenost. Šta joj zamerate? Ima mnogo onih koji je mnogo toga zameraju i ja joj ne bih ništa zamerila. Apstraktnost. Šta biste joj poručili? Možda samo da prave razliku u distanci koju prave podjednako i prema onima koji su protiv Srbije u Evropi i prema onima koji su za Srbiju u Evropi.
Posrećemo se svaki dan u Skupštini, tako da razmenjujemo i javne poruke i privatne.